Ciao Judy. Grazie. Ciao, ciao. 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 Ciao, Dobro večer. ciao. Ciao svima. Koliko Ciao. vas ima? Kako ste, šta ima? Loše. Loše? Pasovo sam neki virus, grip, nemam pojma šta, tako da ja nisam išao na posao. Ono sam od prošlog časa prekucao. Sve sam ono uradio onako kako je trebalo. Skontalo se nešto što bi se reklo i sad idem da pogledamo na float pravila i one vide što su poslali, pa ću ovaj čas od večeras gledat super. Čak šta više, dobro, tako ne, bolje možete odgovara. Možete gledati ovaj čas pa posle, ono, mislim da je to sasvim u redu. Da ispratim večeras čas pa ono gledam. Ili... Ma da, da, da. Nije, mislim, možeš bez tog floata, to, mislim, ima tamo, poslao sam, poslaću vam sad još jedno 4-5 projekata u floatu, tako da, opušteno. Nije panika, nego sam ja poslao kao ako imate vremena za vikend, tako da. Pozdrav. Pozdrav. Ćao, ćao. Ćao, Lazo, Lazo se sad priključuje. Dobro večer. Ćao. Šta ste radili za vikend? Ja sam prodao svoj prvi WordPress sajt. Eto, moram da majstore, bravo. Neki frizerski salon i berbernica sa bukiranjem, i ostavio sam vlasniku da može da unosi slike i da menja sadržaj cene. Bravo. To. Super, bravo. Čestitamo, čestitamo. Hvala. Ali ništa bez WordPress zajednice. Znači, par stvari sigurno ne bi rešio bez pomoći. To je, tako funkcioniš. To je meni neverovatno, majke. Pa mislim, ne WordPress, nego bilo koja zajednica. To sve tako funkcioniše. Na principu pomoći. Evo, krčka se nova konferencija za mesec dana, pa onda sledeća za 3 meseca, tako da povezivanje nastavljamo. Ekstrem. Sve to što smo započeli sad se diže na viši nivo. Nema ništa bez povezanosti. Ma, to je ključno, moraju se ljudi povezivati, pomagati. Već x ljudi sa ovih kurseva naših radionica rade zajedno i tako baš ono, je to dobra stvar. Tako da idemo u tom. Evo, Kizu da pustimo. Evo, još minut da se svi upadnu pa ćemo da radimo. Ćao, Kizo. Dobro večer, poštovanje. Ćao, Kizo. Ćao, čao, Stefane. Ništa manje. Ćao, Kizo. Ćao, druže moj. Što bi rekla Ameri, what's up, man? Ja sam vratio moj, kako se zove, tekstualni editor na stara podešavanja. Zezo sam se prošli put, totalno sam ga istumbo. Sad sam sve poisključivo plagine koje sam testirao i vratio sam se na, što bi rekli, Boje su te one nervirale. Ni samo boje, neki sam dodatke za ove ikonice obacio, pa se to krenulo sve drugačije ponašati. Kad sam obacio te ikonice, nije isto ponašanje bilo i tako. Ono. Totalno zapravo se zapucalo sve. Jedna preporuka za temu, Git Dark tema. Jako lepe boje i ne bode oči, tamna je, ali onako malo. Ja sam sad stavio onu klasičnu monokaj. Ma da, jesam šerao ja screen, nisam? Ne. Ne. Ma da, vratio sam na monokaj i to mi nekako ono dođe na siguricu. Probao sam razne, sve sam poisključivo što mi smeta i ostavio sam zapravo ovo. Samo da vidimo gde smo, blog, to je ono što nam treba, je li tako? I da otvorimo. A ovaj monokaj mi je ono, sigurica da će mi prijati oku i poisključivao sam ono što mi je smetalo. Ok. E ljudi, nije reklama, niko me ne plaće, samo da podelim s vama. Nabavio sam preno mesec i po dana komši su optičari za plavu svetlost na očari.
što bi rekli. I mnogo, mnogo dobra stvar. Odlične, odlične, odlične. Da, tako Stefane, da, numara, numara oko ovaj, uopšte. Znači... Pre nego što sam dioptriju zaradio, sam nosio, to i stvarno ima smisla. Ima smisla ne numara, da. Nego ja sam kupio monitor koji ima to, tako da mi ne treba. Evo, evo ovako lepo stavim i idemo. Da, da, ja sam kupio monitor koji radi te neke stvari, pa ok. Dobro, da vidimo gde smo stali. Tu smo na home-u. O nama. Slobo, kad će biti više informacija za 11. Ovaj, novembar? Šta je 11. novembra, izvini? Sajam zapošljavanja za mlade. Mislim da si ti to podelio. Aha, da, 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 jo, izvini, pa izvini, da, ne mogu ja sve... Nemojte, nemojte Slobo to da zaboravljate, mislim. Ovaj, pa nema... Za nas mlade. Za nas ništa, mlade. Ništa, ovaj, radit ćemo workshopove za, za ljude koji su u blizini ili u Novom Sadu, biće, biće ovaj priča, biće neki ljudi iz firmi i mi ćemo raditi workshopove. Ja ću web shop praviti, Boban će praviti blog, a Srđan... Ovaj Srđan, baš sa slike, Srđan će praviti neki HTML, CSS, JavaScript, Boban blog, a ja ću praviti webshop, tako da, ovaj, bit će, by the way, i stream i uživo, tako da i oni koji nisu u Novom Sadu imaće mogućnost da gledaju, a mi ćemo to snimiti pa ćete vi imati ispod žita, što bi rekli, ovaj priču, eto. A jel mogu da dođu oni koji nisu iz Novog Sada? Što ne bi mogli, da, da, da. Super, dobro. Ovaj sutra ću proveriti detalje pa šaljem vam ovde. Okay. Okay, hajde da vidimo šta treba ovde da, da završimo na home-u još. Šta imamo? To je manje više to. Ovaj neki, neki razmak eventualno. Ovde razmak i tekst da bude justify, okay. Je li to Mirjana Sabov? Tu sam. Ovaj, stalno ispadaš, ali imaš neki problem, pošto imate dva puta. Znaš šta ja radim? Ja se malo uključim, pošto nisam priključila slušalice na računar, već preko mobilnog. Pratim i paralelno mi lakše nekada gledam na računar. A ne, nego ja vidim da, da se uključiš sa dva uređaja, pa nisam siguran da li imaš problem ili sve okej. Okay. Znači, ne. Ja sam kao dvojna ličnost sad u ovoj igri. A ti si ono heselovski podven. Da. Dr. Jack okay. I Mr. Hyde. Ne, nije frka, nego čisto ono ako imate neki problem, pišite. Ne, nemam. Jedino ako, ako vas zbunjujem, onda ću se isključiti. Ma ne zbunjuješ me, ja to sad sklonim. U jedan ćošak ne smeta mi, nego ovaj, vidim da sam te dva put pustio, jer rekao šta, je li okej ili imaš neki tehnički problem, da ga rešimo, iz tog razloga pitam. Pre u redu što se mene tiče, za sad. Da. To mi kaži, okej. Okay. Aha, stigli smo, ovdje nam fali paddinga na ovom zelenom, okej, okay. Hajde da vidimo. Da se samo lagano vratimo u priču. Podelimo se. Evo, ako sad smo heseovski maksimalno. Ste čitali ovaj nešto od Hese? Ja sam to kao mlad gutao kod drogu. Isto, ovaj. Isto, isto. Ovaj, to je baš dobro. Sad ću da uzmem malo da se podsjetim. Uzeo sam neke ono stvari Kerouaka i šta je znam, Aldous Huxleya da se ovaj lektira ponovi. Ok, znači imamo ovaj tekst koji želimo, vidite ovako krzav je, ne može to tako sad u ovom trenutku da prođe. Koji je to tekst? Znači to nam je u ovom artiklu main, je li tako? U tom artiklu ovaj ovde, P. Ok, da li smo mi radili tu nešto s tim artiklom? Evo ga, tu je. To je artikla. I uzet ćemo taj paragraf i stavit ćemo tekst align justify. To je rešenje našeg problema. Ok, sledeća stvar, šta imamo ovaj main? Jesmo stavili na njega nekakav tu main padding, 30 piksela gore dole, 30, hajde stavimo ovde 60 piksela 0, da vidimo. Aha, ne radi nam ovde ovo, ili imamo mi tu, šta imamo? Ispod tog sekšna imamo clear fix. Jesmo stavili mi tu clear fix, jesmo. Stavili smo clear boat, ok, hajde da vidimo. Neće biti problem od maina pa na dole, samo da baciš ovaj CSS na Slack. Neće.
Važi, kad stigneš, važi, hvala. Neugodno. Ok. Evo, Fatima poslala domaći, nisam stigao da pogledam. Pogledat ću vam to sutra pa da vam bacim ovaj, što se kaže, feedback. Evo ga. Ok, treba nam tu sad nekog ovaj, prostora, samo da vidimo da li imamo mi tu eventualno nekakav problem, margin bottom. Margin bottom da stavimo 30 piksela. Aha, mi tu kada imamo nekakav problem. Hajde da prvo vidimo ovdje, treba nam i ovdje sa strane nekog paddinga, da nije spojeno sa tim i-sideom. Znači gore desno i dole levo. Da vidimo šta će se sad desiti. Ok, što imamo ovdje problem? Da vidimo sada. Možda kompiliranje nije uključeno. Ali ne radimo SAS. Aha. Ove, ne radimo SAS. Da, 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 izvinjavam se. Ne, ne, ok. Sad ćemo da vidimo šta se dešava. Ne volimo ovako, sada smo to radili onako malo brzo na kraju, pa da vidimo. Da vidimo da li smo na pravo mjestu eventualno i stavili ovaj taj clear fix. Ok. Posle te sekcije imamo clear fix. To je u redu. Clear fix smo stavili, jer da ga nismo stavili, ne bi nam ni radilo. Clear fix, clear boat. Samo da vidimo ovdje. Šta to može biti eventualni problem? Tu nam je CSS. On inače radi, jer druge stvari su nam stilizovane. A ne radi nam razmak. Ok, možemo to eventualno da vidimo kako smo to napravili. Aha, image left, samo da se podsjetimo. 60-40. Tako smo napravili varijantu. I to je ok. I to je ok. Article 60. Aside 40. Aha, vidim. A ne, i ovo je ok. Aside i float. Left, float, right, i to sve radi. Hajde da vidimo sada ovdje. Da vidimo ovoga. Stavit ćemo nekakav tekst. Evo ga, tu je. Znači, na pravo mjesto nam je ovaj element. Ok, da vidimo gdje nam je footer. Footer. Tu je. Samo da vidimo nešto. Margin top. 30 piksela. U margin top. Evo, dodali smo ovdje margin top 30 piksela. Da se ovo malo odalji. Ok. Jedino ovdje da napravimo još nekog razmaka. Gdje nam to treba razmak? To je min. Ovo nam ne treba. Gore, desno, dole, levo. Ovo je padding na min. Section sa klasom min. Uopšte nam ne radi ovaj padding. Hajde da stavimo ovdje 130. A da smanjimo širinu na artiklu. Sad ćemo vidjeti. Možeš padding na aside. Okay, svakako, svakako. Nego gledam samo što sad ne radi ovo s ove strane. Ajde, na aside nam svakako treba padding. I na slike. Padding 30 piksela. Aha. E, sada, šta je tu problem? Šta je tu jedan od problema? Jel zna neko? Zašto mi sad ovo otišlo dole? Zbog širine elemenata. Šta zbog? Širine elemenata.
Jest, baš to. 60 i 40 trebalo bi smanjiti bar za... Ali nije to baš tako problematično kao što izgleda u prvi mah. Ako ja sad ovde stavim univerzalni selektor i kažem border box, da vidimo sad šta će se desiti. Aha. E, imali smo problem. Šta nam je zapravo bio problem, zašto nam nisu radili oni padinze? Pa zapravo, zaboravio sam da to nismo uradili. Box sizing, border box. To pravilo znači sledeće, da borderi i padding ne ulaze u širinu elemenata. I ja mogu sada ovde da uradim još jednu stvar, ovo se zove normalizacija. Da izbacim sve margine defaultne. Margin 0 i padding 0. Znači da uništim sve paddinge koje imamo. Vidio, ovde sam dodao neku sad boju. Gde sam to uradio? E, ovde sam uradio, sad vidim. Margin 0 i padding 0. Ok, dobro. To je sada u redu. Sad mogu ovde da dodam neke paddinge. Super. Hajde da ovde dodam paddinge. Dodaću na aside padding 30 piksela. Na aside sam dodao 30 piksela. Aha. Ok, ovako. Sad smo na nuli. Uništili smo sve ove paddinge koje smo stavili. Samo da vidim, zaboravio sam kako, šta treba ovde da se uradi. Treba da se samo ovde doda, ali ovde mi sad ne odgovara. Sad sam izbacit ću margine ovaj padding, jer sam sad morao bi da stilizujem 100 elemenata, ne bi sada trošio vreme na to. Evo ga ovako. I zapravo samo treba sada na aside padding i to je i da ga pomerimo malo. Da ga malo pomerimo, na primer, da, gde nam je taj aside? Padding 30 piksela. Evo ga, samo sekund, šta se ovde dešava? Čudno se nešto dešava na aside. Aha, tu sam ja, imam listu ovu. Na listu ćemo dodati, nećemo na aside, nego ćemo dodati na listu. Evo ovako. Ok, i šta još treba da uradimo? Da pomerimo taj tekst. Da vidimo ovde, ako stavimo 30... 30, main, imamo taj artikel, padding right, stavimo na primer 30 piksela. Evo ga. Ovo ćemo sve raditi na mnogo napredniji način, ali sad čisto da napravimo nešto da izgleda i to je to. Treba nam paddinga malo na footer. Padding 30 piksela. I ok, to je to. I eventualno da pobeli ovaj tekst. Ako sad i to mora, uradit ćemo i to. Footer P, color white. White. Ovo je float. Aha, i na slike. I na slike ovu treba da stavimo padding right, a na ovu padding left. Ok, znači imamo sliku ovu left koja je levo, njoj ćemo staviti padding right 20 piksela, a ovoj drugoj ćemo staviti padding left 30 piksela. I evo ga, sad to izgleda već ok.
Ono što sada treba lako da uradimo, zapravo imamo strukturu o nama. Pogledajte, pokupimo sve i samo zamenimo ovde naslov i sliku. Znači, šta uradimo? Sada ću da vidimo jesmo napravili. Ok, imamo o nama. Znači, kad sam na nekoj stranici pritisnem CTRL-A i obeležim sve, onda pritisnem CTRL-C i kliknem stranicu o nama, koja je prazna, i sve prebacim na nju. I šta sad treba da uradim? Kaže ovde indeks, ok, naslovna, nije naslovna, ne, tu jeste, nego title. Nije home, nego o nama. Nama, onda ovde imamo ovaj active, class active, nije više na home, nego je na o nama. Ok, i ovde umjesto websites workshop će pisati upoznajte nas. Mislim da je to pisalo. Upoznajte nas. I zapravo nemamo onaj uvodni neki H2, njega izbrišemo i čak nemamo ni ovaj H4. Znači njih izbrišemo i imamo samo drugu sliku. Ovde ćemo izbaciti, pošto ima jedna slika, izbacit ćemo i ovu drugu sliku, ostaje samo jedna slika, a ta jedna slika je neka druga slika. Sad ćemo vidjeti, bacit ćemo bilo koju. Image i šta ćemo staviti? Post 1, ajde da vidimo tako. I sad pogledajte, ovde sam na home stranici, kad kliknem na o nama, vidite, ona klasa Active radi, sve imamo, upoznajte nas, i ovde neka druga slika i sve funkcioniše u roku od odmah. Samo ovde fali A. Vidite kako sam lako zapravo iskoristio identičnu strukturu, samo promenio klasu Active. I sad vam pošaljem ovo CTRL-A, CTRL-C, ali pogledajte, već sam stilizovao unapred i zapravo ne moram ništa da radim od stilova. Evo ga. Poslao sam cijelu stranicu. I ostala nam je stranica kontakt. Ovde. Kontakt, tu samo ovde promenimo i ovde izbacimo sliku i dodamo neku kontakt formu. I to je zapravo sve što treba da uradimo. Ok, hajde da to uradimo. Znači, odem sada, već imam ovo nakopirano i dodam stranicu kontakt. Ovde izbrišam ovo i nakopiram. Ok. Šta smo rekli da imamo? Znači da nemamo, tačnije. Rekli smo da nemamo sliku, izbacujemo sliku. Ovde umjesto upoznajte nas, kontaktirajte nas. Kontaktirajte nas. A ovde umjesto title, umjesto o nama, kontakt. Kontakt. Ok, samo da odem na stranicu kontakt. Evo je. I vidite... Aha, nisam premestio klasu Active, ostala je na nama. Znači ta klasa Active nam govori koja je stranica aktivna kliknuta, znači na kojoj se stranici nalazimo. Prebacujemo tu klasu Active na stranicu Kontakt. I evo ga, sad će da za zeleni kontakt, ok. I šta nam treba da izbacimo ovo i da ubacimo kontakt formu? Znači izbacujemo drugi paragraf. Ovo možemo da pomerimo. Ovako, izbacujemo ovaj paragraf. Ok, i napravit ćemo neku basic kontakt formu, kakva je i ovde. Ok, znači ništa specijalno, najjednostavnija kontakt forma moguća. Ok. Gde smo? Ovde. Znači, treba nam ovde unutar stranice kontakt, neka kontakt formica. Za to nam zapravo treba i form tag. Tako da ćemo sad to i napraviti. Form tag. Unutar artikla ćemo staviti form tag. Izbacit ćemo ovaj attribute action. Tačnije možemo ga ostaviti. Za čega nam služi taj attribute action? Da ovde stavim, na primjer, miller.php. Ovo je zapravo fail na koji odlazimo, koji u backendu razrešava ovu našu kontakt formu. To nam sad ne treba. Ok, samo da vidimo šta imamo. Imamo
ovo i ovo, imamo ovo i ovo. Mislim, najobičnije, kontakt forma, ništa posebno. Stavit ćemo label, ime, ok, malo ćemo promeniti, ime i prezime, prezime, da prođemo više ovih inputa, ok, pa ćemo staviti input, type text, je li tako? I ovdje ćemo staviti placeholder, unesite ime i prezime, to tamo nisam uradio, nema veze, ovdje ćemo staviti drugi label, ovdje ćemo staviti email, znači to je klasika da ostave ime, prezime, email, email, i ovdje ćemo staviti, da pustimo Milicu, i stavit ćemo, jel tako, input polje. Input polje, email i placeholder, unesite email, unesite email, i treba nam sljedeća stvar, da vidimo kako izgleda zapravo. Ok, treba nam ispod teksterija, hajde nju da ubacimo, textarea, textarea, evo je. Ok, izbacit ćemo ove atribute name i id, ne trebaju nam sad na frontendu, i dobijamo ovdje ok teksterija. Što treba, ili ima tu nešto da piše, ne piše ništa. Ja ću samo ovdje staviti jedan break tag, nećemo sad stilizovati formu kao takvu. Evo ga dole, i mogu ovdje da sad stavim još jedan break tag. Ovdje da stavim, na primjer, 60, da je malo proširim, 70, i stavit ću jedan button. Button, pošaljite poruku. Ok, pošaljite poruku, i to ćemo da stavimo ispod, tako što ćemo staviti ova dva break taga ovdje. Ok. Evo ga. I ovako bi sada izgledala jedna stranica nekog sajta. Tačnije, ne jedna stranica, nego ovako bi izgledala jedna struktura nekog web sajta. Imamo navigaciju koja se ponavlja na svim stranicama, imamo ovo header, footer, ponavlja se, imamo a site, to nam se sve ponavlja, a ovaj unutrašnji deo main je stilizovan na svim stranicama, jedino se unutrašnjost razlikuje. I to je negde glavna fora da što više stvari uradite na način da što manje ponavljate kod, nego da se držite neke strukture koju što više to bolje ponavljate. I to je to. Mi ćemo sad nastaviti da uđemo dublje u CSS. Sad smo negde vidjeli kako bi to trebalo da radi, pa ćemo sada da nastavimo dalje sa CSS-om, da naučimo pravila koja nam trebaju za ozbiljnije. A što nam se desilo sa onom podlogom, ona background image što smo imali na stranici? Ne znam. Ja mislim prošli čas da je bila namještena ona u ovom prvom, u naslovnoj. Tu sam ja sad nešto malo prekliknuo, nešto zeznuo sam. Ovde. Eto. Aha, mislim da znam. Image. Tu sam nešto kliknuo, vidio sam da sam bio pogrešio u jednom trenutku. Nešto sam kliknuo pa je ona nestala. Evo je. Prebacivao sam, sećate se folder. Kad me zezo ovaj editor, pa nije putanja ostala isto. Evo ga. Ja ću vam poslati to na kraju časa. Ceo taj file. Ok. Ono što nam treba sada je da malo dublje uđemo u CSS. Znači, prošli smo neka osnovna pravila i zapravo ovo nam je više bilo u formi HTML-a. Da vidimo kako zapravo funkcionišu ovi tagovi. Nav, section, header,
aside, footer, znači da vidimo kako oni pre svega funkcionišu. E sad, nama treba više sada opcija da razumemo kako zapravo radi CSS. Ovo do sada je bilo u službi samog HTML-a, da razumemo bolje strukturu HTML-a. A sad prelazimo na opciju da mi bolje razumemo CSS. Znači, dosta smo se sada bavili sa HTML-om, sad ćemo proći kroz set primjera koji zapravo su vezani za CSS. Da zapravo vidimo kako CSS radi. Prošli smo selektore i možemo sad lagano da prođemo pozadinske slike, fontove, pseudoselektore. Prošli smo display, je li tako pravilo? Samo sekund. CSS selektore i display pravilo. Ok, to nam je najbitnije bilo za početak. A sad idemo dalje. Sad ćemo da posle selektora prođemo kroz pozadinske slike. Ajde, sad ćemo da stavimo ovako u CSS novi folder. Novi folder. Pozadinske slike. Ok, sad ću vam ja poslati par sličica. Sad ću vam poslati par sličica. Aha. Pozadinske sličice, da ih nađemo. Image. Postaću više sličica. Ajde, ne znam sad gdje su mi te sličice. Skinut ćemo drugi ako zatakle na kontakt. Ok, hajde idemo redom. Da bi vidjeli sada šta ćemo sve da uradim, ja ću ovo promijeniti. Ako stavit ću rename pozadinske slike, boje i šta ćemo imati još? Možda bordere. I tu nam je i box model. Pozadinske slike, boje. Boje. Box model. To nam negde sve spada u jedno te isti unit. Ok. Ništa, krenut ćemo od boja. Kliknut ću na njega i new file, jedan crtica boje.html. Znači, ja sam rekao da ćemo se vratiti na sve te stvari, jer CSS je široka livada i stvarno odakle god da kreneš ima puno nekih novih stvari koje treba da se nauči. Ok, ja ću stavljati ovdje ovako CSS. Ok, hajde sada vidimo boje. H2, boje u CSS-u. I podvući ću to i da otvorim. Sad mogu ovako da ne moram da otvorim 100 puta. Ovako da se namestim. Ok, imamo nekoliko načina kako ćemo pozivati boje. Ok, kako ćemo pozivati boje? Stavit ćemo unordered listu jednu i stavit ćemo po imenu boje. Znači, prvi član liste po imenu boje i to smo zapravo i radili kada smo pozivali red, green, blue i tako dalje. Pa imamo treću opciju, tačnije drugu opciju, heksa decimalne vrednosti i to smo malo radili. I treća najpoznatija opcija je RGB vrednosti. Ok, hajde da vidimo kako to zapravo radi. Style. Ovdje ću da stavim jedan style
I ako hoćemo nešto da obojimo, na primjer, ovaj H2, želimo da obojime u crno, tači da ima crnu pozadinu. Background može da bude black. Ok. I vidite, ne vidi se, a može da bude color white. Ok. Znači, ovo je, jel tako, po imenu boje. Kako zapravo možemo sad, ja mogu sad da bi bolje to videli, staviti malo paddinga, 10 piksela i tekst align center. Znači, usput i ova neka pravila da prođemo. Znači, imamo crnu po imenu i imamo belu po imenu. A kako bi sad ta crna bila da nije po imenu, nego da je, na primjer, sljedeća varijanta, heksadecimalna vrednost. Pa heksimalna decimalna vrednost za crnu je, stavi se ova, kako se zove, taraba i 0,0,0. Ok, vrednosti, vidite, ništa se nije promenilo, uvek se uzima zadnja vrednost. I sad da uzmem background, da stavim red, vidjet ćete da će da se zacrveni. Ok, hajde da vidimo koja je RGB vrednost za crnu. Šta mislite? Nula. Kako funkcionišu ove vrednosti? Red, green and blue. Šta to znači? To znači da je prva vrednost od 0 do 255 crvena, druga green, zelena isto od 0 do 255, a isto tako i plava od 0 do 255. Kad su sve te vrednosti skršene na nulu, dobijamo crnu boju. I vidite, imamo beli tekst. Kako možemo da napišemo taj beli tekst drugačije? Znači, pored ili tako ovoga, po imenu boje imamo heksadecimalnu vrednost. Heksadecimalnu vrednost za belu je FFFFFF, 6 puta F. To može da se skrati i na 3F. Na 3, da. Da, isto će raditi. Kako funkcioniše? Prve dve su red, druge dve su green i treće dve vrednosti su blue. Isto funkcioniše kao i ovo malo pre. I treća opcija, color, rekli smo da nam je ostalo RGB, to je 255, 255, 255. Znači, od 0 do 255 idu te vrednosti. Ok, znači to nam je po imenu boje heksadecimalne vrednosti i RGB vrednosti. Mislim, V3 Schools, mislim ne samo V3 Schools, ali hajde da ukucam ovako, color picker. Imate raznih color pickera, imate Google color picker. Evo, i uzmete ovde i on kaže RGB, cmik, ovo je više za ovaj grafički dizajn, i HSL, znači ovde prikazuje ove vrednosti, ali ako ukucate V3 color picker, ovdje ćete dobiti jedan onako zapravo color picker koji nam odgovara i koji je mnogo interesantniji. Ovdje stavite vrednost. Hajde da stavim, na primjer, vrednost light green. Neku vrednost koju znam da postoji. I evo ga, to je ova svetlo-zelena. Znači, RGB vrednost je ova, tačni heksa vrednost je ova, ovo je po imenu boje, imamo RGB. Imamo i ovu HSL opciju. To sam ja htio da pitam, kako to ide? To ćemo preskočiti za sada, jer to se ređe i koristi. Znači, ove tri su zapravo glavne vrednosti koje imamo. Mislim, ima još opcija, ali ono za web dizajn najčešće su ove tri opcije. Imamo ovu opciju koju nismo pomenuli. Mislim, pomenuli smo kad smo pravili linear gradijent. Kad dodamo RGB A, to je i onda zarez, 0 zarez, na primjer, 5. Šta se sad desilo? 0,5 ili samo tačka 5 i onda dobijamo vrednost. Ok. E sad ovdje je bilo, ja sam poremetio, 255, 255, 255. Ok. Znači, imate ovaj color picker koji je fenomenalan od V3 Schools-a i možete... Mi u principu, izvini, ne moramo da učimo to,
Ma tamo pa... Sve, mislim, te nijanse... To je iskustvo, mislim. Iskustvo, da, znači, da. Bitno da razumeš ove stvari. Ono, tako ide, jasno. Za vežbanje koristim ovako. E sada, već kad... Mislim, ove stvari dobijete od dizajnera. Sa malo iskustva uđete u sistem sa bojama. Ok, sljedeća bitna stvar su borderi i onda prelazimo na ključni deo, a to je box model, borderi. Dva, crtica borderi, tačka html. Evo nas kod bordera. Ok, hajde sada da napravimo neku strukturu. Je li neko rekao nešto, ili se čujemo ili tako nešto? Borderi. Jedna od ovaj bitnijih stavki u životu nas sa Balkana je ono border. Ali ne ovaj border, nego granični border, kao što pre preko graničnog bordera. Ok, šalu na stranu. Ovaj, ajde vidimo ove bordere. Ako ne možemo ove granične, da vidimo ove. Ok, hajde uzmemo ovaj H1 i stavimo neki background. Background. Može ova cijan da ubija mozak. I usput vežbam tekst, align center. Ok, mogu malo paddinga staviti. Padding. 10 piksela. Ok, da mi bude lepše onako. E sada, mogu da uivičim sa nekim borderom ovaj naš H element. Ako stavim border, 3 piksela, solid black. Stavim crni border i evo ga. Imam border sa svih strana. A kako zapravo mogu da stavim taj border? Ovo je sada shorthand pravilo. U jednom pravilu imam svašta, ali ja to mogu zapravo da uradim i drugačije. Ovo ću zakomentarisati. Mogu da napravim sljedeću stvar. Border, bottom, na primjer, width. 2 piksela. I stavio sam da ovaj imam sa donje strane bottom koji je širine 2 piksela. Ok, border... Border, bottom, color, evo ga, border, bottom, color, mogu da stavim, na primjer, black. Ok, i šta mi sad treba? Jel neko primećuje šta mi još fali? Stavio sam 3. Style. Bravo, border, bottom, style. Stil te linije, jer ona ne mora samo da bude solid. Je li tako? Evo ga. Dobio sam sa donje strane crnu i hajde da stavimo sa ove gornje strane crnu. Ja mogu ovaj background nekako, stari, ne smeta mi. E sad ako hoću to da stavim, to sad mogu sa svih strana. Hajde stavim još gore. Border, top, width i stavim 3 piksela. Znači stavio sam sa gornje strane, također isto treba da stavim style, border, bottom, style, solid i šta top, mi je? Top, ne bottom, top. Aha, da, top, top, idemo sa gornje strane i šta nam je ostalo? Stavili smo širinu, stavili smo style i ostalo nam je ovaj color. Hajde da uzmem odavde i samo zamenim bottom sa top. Bottom zamenim sa top i dobijem gore. Ok, znači priznaćete da je mnogo bolja opcija ova sa zapravo shorthand pravilom. Ok, ali u redu je da znate da može ovako.
pre svega da razumete. Ok, hajde sad da napravimo primer ovih raznih bordera. Ok, hajde da stavimo koji su to bordori sve mogući. Ok, odvojit ću ovde i napravim prvi border. Stavim P. P, lorem, 10. Evo nekakvog teksta, izbacit ću ovaj jedan. Da mi stane u jedan red samo. Lorem, 8. E, ovako. Super, da mi stane u jedan red. Ok. Izbacit ću sad ovo pošto ću imati border. Ok, kako ću sad stavljati? Stavljat ću ovde kroz style, onda ću moći da kopiram. Ok, znači uzmem pravilo border. I sad uzmem, na primjer, 5 piksela. Ili ajde uzmem 10 piksela, da baš bude vidljivo. Da vidimo koje sve imamo opcije. Dešt. Dešt i da uzmem red. I šta sam dobio? Sad sam ga baš prebuđio. Hajde da uzmem ovde P i stavim padding 5 piksela. E, ovako da malo prodiše. Pogodio sam sve paragrafe, imaću ih više. Šta ovde vidite? Dešt, da su oni, jel tako, isprekidane linije. Ok, hajde idemo dalje. Sećate se ono od mala pre da su solid, jel tako, pune linije. Ok. Znači, ovo sve imate na ovom V3 Schoolsu, pa ne morate ovo učiti na pamet. Hajde da vidimo sad, imamo dotted, ja mislim, imamo dotted, to su nam ove tačkice. Mislim, ovo izgleda glupo, ali u nekim trenucima ima smisla. Double. Ok, dobijamo dve lajne, super. Onda šta imamo još? Imamo groove. Groove, vidite kako sad ima ove kao 3D. Pa idemo dalje. Ridge. Ridge. Isto ovo kao ovo malo pre samo u obrnutom smeru. Pa šta imamo još? Imamo outset i inset. Outset. Ok, vidite sad kako izgleda i imamo inset. Inset, obrnuto od ovoga outset. Znači, ovo su neke opcije koje imate vezano za bordere. Ok, to ćemo koristiti, koristimo puno, tako da nećemo tu sad puno trošiti reči na to, nego ćemo zapravo kroz primere puno pričati o borderima. Ok, sad dolazimo na ključnu lekciju u ovoj fazi. To je broj 3, box, crtica, model, tačka, html. Ono je definitivno ključna stvar u prvoj fazi. CSS. Open. Kako smo rekli ovaj file? Box model, ali tako? Box model, da. Ništa drugo, ono box model. Ok. Hajde stavim ovde jedan H1 i kažem box model. Ok. Hajde sada da stilizujemo malo ovaj moj H1 style. Ok, uzmemo H1 i stavimo mu, na primjer, background, neku lepu, evo može čokolada, ok, color, što je babi milo, to je si snilo, a? Šta kažete? Uvijek bilo slovo. Text align, ne, shadow text align. Center i ok, padding
na primjer 40 piksela, ok, i border 5 piksela, solid black. Evo ga. Napravili smo nešto što izgleda kao neki boks, je li tako? Izgleda definitivno kao nekakav boks. Hajde sada da dođemo ovde, kliknemo Inspect Element, da vidimo šta nam je to DevTools. Ja ću sad, vidite ovde, kada ovako malo proširim, iz početka, kliknem desni klik, Inspect. Dobijem sa ove strane ovde ovaj inspektor, znači to je takozvani DevTools. Ovo je jedan set alata koji nam služi i za debagovanje, i za rešavanje raznih problemčića. Konkretno ovdje imamo konzolu u JavaScriptu, ali ono što vidite, vidite naš HTML, je li tako? Vidite HTML i kad stavi na primjer na ovaj H1, vidite neke tu farbe, žutu, ovu ljubičastu, crnu i tako dalje. Kad kliknem sad na to, ovo mogu da kliknem ovde i kaže dock to bottom. Mogu da ga prebacim ovde dole. I znači pomerim ga, evo ovako. Šta sad vidimo? Ovde sa leve strane vidim ovaj HTML, je li tako? Sa ove desne strane od HTML-a u srednjem prozoru vidim CSS, a ovde šta kaže box model? Pogledajte, ovde imamo flex, box i grid. Znači, u zavisnosti koju opciju layouta koristimo, dobijamo ovu opciju. Ok. Znači, imamo ovde margine, žuto, crno border, ljubičasto padding i ovo plavo, to je širina elementa. Pogledajte sad, kako ja smanjujem ekran, ova širina elementa se smanjuje. Vidite. Ok. Znači, zapravo, šta je box model? To je sve ovo što čini jedan element. A to su njegove margine, border, vidite, 5, 5, 5, 5, padding, to je ovo ljubičasto, to je ovih 40 piksela i imamo ovu neku marginu, defaultnu, kako to sad mogu da izbacim? Znači imam tu neke margine, ako hoću da nuliram te stvari jer one mi mahom smetaju, ja mogu da stavim margin 0 i padding 0. Kako sad ovo funkcioniše? Vidite, sad se ovaj moj element zalepio. Znači, sad vidite ovde margin, imam 0 sa svih strana i on je zalepljen gore. Ali to sad u ovom trenutku mi ne znači ništa. Ova zvezdica znači da je to univerzalni selektor. Ok, isprazniću ću ga. Ili ti skloniću ću ga skroz. Znači, box model je ništa drugo nego sve ono što čini dimenzije jednog elementa. Hajde da mu dodam još nešto. Width 400 piksela. Height, tačnije, stavit ću da to baš bude u pravom smislu reči kockica koje možemo da vidimo. 300, height 300 piksela. Ok, i sada zapravo imamo kockicu. E sad, ako želim da to lepše vidim, mogu da kliknem ovde dock to right i da pomerim. Znači, ja vam sad pokazujem šta sve možete da radite. I ovde ovo da pomerite na gore i vidite sad s ove strane, je li tako, layout, ovde CSS, a ovde HTML. I sad vidite da je ovo zapravo kockica. Ako hoću sad ovo da stavim u sredinu, imam mali trik, znači ako stavim vrednost line height na vrednost visine, taj sadržaj će se smestiti u sredinu. I ok, to je ono neka prva stvar koju je ok znati. Dobro, znači šta zapravo čini moj box model? Borderi, padding margine i sama veličina elementa. 300 puta 300. Je li tako? Vidite, 300 puta 300. Ali, šta je zapravo problem sad ovde? Pa ovo je više od 300. 300 puta 300 je samo, vidite, ovo. A ovo sa strane,
40 piksela sa svih strana mi se nadodaje na element. Vidite, znači moj element nije zapravo samo 300 puta 300, nego mu se dodaje 40 sa strane, znači on je 380 puta 380, jer ima 40 gore-dole i 40 sa strane. Znači on je zapravo 380 puta 380. I još 5, znači on je 385 puta 385, znači tačnije 5 plus 5, 10, i gledajte sada, pogledajte, ja sam, vidite ovde, piše 300 puta 300, a ovde sa strane, pogledajte, sad piše 390 puta 390, jer ste provalili to sada. Jel vidite taj detalj? To mi je jako bitno da razumete. Vidimo, ali ne kapiram zašto ovde piše 300 puta 300, posle 390 puta. Pa zašto? Pa to je odgovor na pitanje pitanja. Tvoje sad pitanje očekuje odgovor. Pa zato što u širinu i u dimenzije elementa ubrajamo šta? Padi, border, margine. Sjetio sam da kad si. A kako možemo da rešimo da naš element bude zapravo onoliki koliko ga zakucamo? Pa tako što ćemo mu staviti, na primjer, sljedeću stvar, box sizing. Border box. Border box. I da vidimo sada. Ojha, šta je sad? 210 puta 210, da? Znači sada... Milina Božija. E, sad, ovaj box sizing, border box, mahom ne stavljamo ovde, je li tako? Sećamo se toga, Kizo. Nego kako to ne, zapravo... Kako ne, kako ne? Da, to nam je... Smaranje, ne mogu ja sad 500 puta to staviti. On ide ono gore na početku ako radimo eksterno, izvinite. Da, da, evo ga. Znači, zapucam ovde ovaj univerzalni selektor i onda stavim box sizing border box. Šta znači pravilo box sizing border box? Znači da se borderi i padding, znači borderi i padding ne računaju u dimenzije elementa. I to nam je ključno za pravljanje layouta. Bukvalno ključna stvar. Tako da to negde ćemo zapamtiti. Izbacit ću ovaj sad line height, ne treba mi. Zapravo izbacit ću i ovaj box sizing, nije mi to sada važno. To je bilo bitno samo da se okrznemo. Ovde ću staviti, na primjer, 200 puta 200. Ok, i stavit ću da bi bilo u sredini. Line height 200 piksela. Znači, ako hoću da tekst bude u sredini. Ok, znači, naš box model čine borderi i padding, ali imamo tu mi i margine, one su zapravo isto nešto što vidimo u našem box modelu, evo ga. Znači, taj box model čine i margine. Margine isto prave ozbiljan problem, ozbiljan problem, pogotovo u floatu. I tu sad imamo hiljadu nekih načina kako to rešavamo. Tu ćete dobiti još 4-5 snimaka, pošto ovaj box model, ovo vam je što bi rekli pride. Znači, totalno mi je ono nenormalno da ga ne prođemo, a ne bi trošio previše vremena. A ona može značiti, pošto ja baš kolega radi jedan sajt u kom je, koja je na WordPressu, i iako je tema prepisana, u Vue.js ostali su delovi sa floatom. Apsolutno je nedopustivo da se ne zna float. A zapravo ništa tu specijalno. Nije tako da ćete vi dobiti još 4 snimka sa još 5 projekata o floatu, pa možete da navežbate. Ok, hajde sad da vidimo malo margine i padding. Kako to zapravo radi. Ok, ovde ćemo uzeti neki section. Ok. Stavit ćemo class padding i uzet ćemo neki h2 padding i p lorem 50. Ovde ću smanjiti ovu našu kockicu na 100, da nam što manje smeta. 100, 100, 100. Ok, evo ga, imamo sad novi element. Section sa klasom padding. Hajde da to malo sredimo. Da vidimo kako to radi.
Ok, evo ga, to je naš element. Box model H1, font size 20 piksela. Ok, da mi ne iskače. Dobro, padding. Rekli smo, padding funkcioniše u smeru kazaljke na satu. Stavit ćemo ovde background light green i stavit ćemo border. Border i 2 piksela solid black. Ok. I stavit ćemo text align justify. Text align justify. Da što bolje vidimo ovaj tekst koji je od ivice do ivice. E vidite, mi sad tu imamo neki padding predefinisani margine, šta li je na ovom elementu. Hajde sad da probam to da uništim. Padding 0. Ok, to nije padding, to su neke margine, margin 0. I evo, vidite, sad smo uništili sve margine. Ali ok, ne treba nam sad to. Samo hoću da vam pokažem da svaki HTML element ima neke predefinisane vrednosti u HTML-u. I ovo se zove normalizacija. Postoji određeni fajlovi, tačnije, kao neke bibliotekice koje možete da uvezete da to uradi umjesto vas, ali ne bi to savjetovao. E, hajde da sad vidimo šta radi padding. Padding radi u smeru skazaljke na satu, to sam vam crtao prošli put. Ako stavim sad padding, 50 piksela. Ok, evo ga. Stavio sam padding 50 piksela, dobio sam sa svih strana padding. Hajde da još jednom to nacrtamo, neću biti lenj. Neću biti lenj, ali ću staviti padding 150. Ili ti 250. E, ovako. I otvorit ću ovde jedan softverčić zgodan. Monosnap. I pokupit ću ovo. Ok, ja sam ovde stavio shorthand pravilo da svi naši elementi imaju 250 piksela. Tačnije, ne svi naši elementi, nego sa svih strana da imamo padding 250 piksela. A šta je to zapravo? To je padding top 250 piksela, pa ovde imamo padding bottom 250 piksela i ovde imamo sa leve strane i desne, je li tako? S ove strane padding right 250 piksela. I sa ove strane imamo padding left 250 piksela. Ok, znači tako funkcioniše u smeru skazaljke na satu. Idemo prvo ovo, pa onda ovo, pa onda ovo, pa onda ovo. Znači to funkcioniše ovako. Je li tako? Znači, to je suština stvari. Ok. Hajde, neću ovo još izbrisati. A, znači, to možemo da ovako napišemo. Padding, ja ću sad staviti 50. Ne treba nam, je li tako, onaj veliki padding. I ovde ću namestiti ovako. Padding. Top. 50 piksela. Padding right
50 piksela padding bottom, 50 piksela i padding left, 50 piksela. E, tako funkcioniše. E sad, na primjer, ako imam 50 piksela gore i dole, a na primjer 100 piksela sa strane. Ok, vidjet ćete, sad dobit ću ovdje sa strane 200. Pa imaš ispod dole po 50. A, da je, gle mene. Ja pišem, znači, evo jedan primjer zašto je CSS cascading style sheets. Zato što, je li tako, on, ja mogu ja tu da pišem da preko sutra on vidi ono što je ispod. Ok. E sad, znači gore imam 50, a sa strane 150. Kako bi to zapravo napisao? Je li tako? Znači gore 50, sa strane 150, pa 50, pa 150. Ok. Ali ako, na primjer, sad imam 50, 150, 200 piksela i, na primjer, 70 piksela. Ili ti ne, gore, desno, dole, levo. Hajde ovdje da stavim 50 piksela, a ovdje 90. Znači da imam gore i dole jednako, a desno i levo različito. Isto sad, naravno, jel tako, moram da ovo zakomentariš. Znači da imam različito. 50, 50, 250, 90. Znači, ako imam dva pravila koja su jednaka, u ovom slučaju to je gore i dole, mogu da stavim ovako 50 piksela, gore i dole, i mogu da stavim, šta imam? Imam 250 i 90 piksela. Ok, šta sam sad dobio? Sad sam dobio da je 250 piksela sa strane, a nije tako. Znači, nije tako, ne treba da bude tako. Samo sekund. Samo da ovo sklonim. Da mi ne smeta. I ovo ću da zakomentarišem. Stavit ću neku vrednost, samo da vidimo kako izgleda. 250, 50 i 90. Ok. Znači, možemo da zapišemo to na sljedeći način. Padding. Ako imamo gore i dole 50 piksela, a ove različite elemente, imamo 250 piksela, ok, i imamo 90 piksela. 90 piksela, ok, ovo nam sad ne radi. Šta znači? Ovo znači da je desno i levo, a ovo znači da je gore i dole. Znači, kad imamo nešto da se ponavlja, to može da bude u sredini. Znači, onda ovo što je sa strane, sa leve strane je 250, je li tako? A sa desne je 90. A ovdje stavim 50 i onda ću dobiti istu situaciju kao što sam imao. Znači, ovaj, imamo tri opcije. Kako još možemo da pišemo? Imamo i ovaj opciju kada je isto. 50, 250, 50, 250. To smo već radili. Kad imamo dve opcije. Padding. Znači prva dva su gore i dole, a druga dva su desno. Je li tako? Znači ovo je gore dole, a ovo je levo desno. Ok. Znači imamo 1, 2, 3 ili 4 opcije kod paddinga. Isto tako imamo i kod margine. E sad ja ću ovo da sklonim i stavit ću neki mali 50 piksela. Ok, stavit ću neki mali. Hajde sada sve ovo uzmem
ali da stavim ovako iznad i da stavim margin. Da vidimo kako funkcionišu margine. Margin. I ovdje stavim margin. Kako funkcionišu margine? Znači uzmemo ovdje margin. Ok, background. Pink. Border. 1 pixel solid black. Ili može i 2. Ok, sad kad hoću da ovaj element odvojim od ova dva, na primjer ovog i ovog, ja mogu da stavim ovako margin, gore 100 piksela sa strane 0. I ja sam sa obe strane njega odvojio. A pre toga stavit ću mu ovdje paddinga malo, 30 piksela. Ok, znači pomerio sam ga za 100 piksela gore i dole. A ako stavim sad, na primjer, ovako, 100 piksela, pogledajte šta sam sad dobio, dobio sam to sa svih strana. Hajde da se još jednom vratimo ovdje. Evo ga. Znači, nama treba ovaj. Vidite sada, žuto, to su margine. Margine. To je ovo žuto sa strane. Ovo ljubičasto je padding. Padding, je li tako? I ovo plavo je vrednost, dimenzija elementa. Ok, imamo i ovdje border 0, border 2 piksela solid black. Evo ga, 2. Padding 30 sa svih strana i margina 100 piksela sa svih strana. Je li vam ok ovaj box model? Razumete kako funkcioniš? Da. Ok. E sad pogledajte kad uđem u ovaj drugi element. Znači kad uđem u sekciju, u taj margin. Pogledajte, to je naslov koji ima po defaultu neku marginu gore i dole. Znači to je nešto što smeta i pravi probleme. Ali pogledajte... Vidite, ovdje se udvaja margina. Znači, padding i ovaj border imaju istu tu marginu, ali se uzima jedna. To se zove sažimanje margina. Znači, u ovom slučaju, iako oni imaju, i margin ima svoj, i ovaj, tačnije, ovaj H2 ima svoj i P2, oni se zapravo stapaju u jednu. Znači, nema svako, ili primjećujete ovdje sad ovo? Znači imamo ovdje dole marginu, a ovdje imam gore, ali one su se potrle. Imamo samo jednu, ili vidite ovdje? To je konkretno kod naslova i paragrafa čest slučaj, vidite. Znači ta margina se spaja i sažima. Ok, znači... Pitanje je, u tom slučaju kod elemenata na istom nivou, to je jedan i drugi element su deca ovog paragrafa. Da, da, da. Odnosno ova sekcija. Jeste, jeste. To nije tako na ovim elementima kao što su divovi. To su ono padding, ovi naslovi, paragrafi, oni su tu specifični. E sad imamo tu, možemo to sve i da uništimo, ali ok. Hajde da, koliko imamo još? Vremena imamo. Imamo još 15 minuta. Možemo da se dotaknemo i još nekih stvari. I taman da final touch odredimo sljedeći čas. Hajde sad ovdje da dodamo centriranje. Ovo je isto jedna bitna stavka. 4, centriranje. E sad ovo. CSS.
Stavit ćemo jedan H1. H1. Centriranje elemenata. To sad prosto uzmete i malo vežbate, je li tako? Kad budete radili, ono, pravite razne elemente i vidite kako to radi, je li tako? Ok, hajde da ja napravim sad jednu sekciju koja ima jedan naslov. Taj naslov može biti baš ovaj. I neka ga ovdje. I to otvorim. Dobro. I šta ima sekcija? Sekcija mahom ima neki artikl kao sljedeći gradivni element. H3. Mene su centrirali. Ok. I stavim neki P. Lorem 20. Evo ga. Ok, hajde sad da malo rešimo taj element. Ok, hajde uzmemo taj H1. Malo sutra baš ovako kako sam krenuo. Style H1. Font size 50 piksela. Ok, i text align center. Ok, dobro. Hajde sad uzmem lepo i pogodim artikel. Ok, znači vidite ovo text align center, to često radi posao, ali ne baš uvek. Ne baš uvek da vidimo kada to ne radi. Hajde uzmemo ovaj naš artikl i stavimo background light green. Ok, stavimo širina 500 piksela. Height 250 piksela. I stavimo, manje ćemo, 400 puta 200, da bude manji element. 400 puta 200, border, 2 piksela solid black. Ok, evo ga. Znači, treba da ga stavimo u sredinu. Ko će raditi sad ovo? Šta mislite? Samo smo, jedina stvar što smo dobili, da li može boriti se za dve strane elementa u jednoj liniji koda? Ajde, odgovorit ćemo i na to. Gde smo stali? Znači, ovdje ćemo dodati nekog paddinga, 30 piksela, ok, imamo nekakav tekst i mogu da ga još smanjim ovdje, 150. Evo, sad mi izgleda ok. Znači, neće da radi s ovim text align. Sad, naravno, da znam da ima onih koji znaju kako da ovo centrimo, ali ajde da proverimo. Kako sad da stavimo ovaj element da bude u sredini, na primjer, između ovde? Margin 0 auto. Da, dobro, to sad 0 manje više, margin auto, kao sa svih strana. Ok, 0 auto znači da je sa svih strana automatska margina. Ako stavim 0 auto, to znači, je li tako, gore i dole 0, a sa strane automatski. Znači da se ova margina sa leve i desne strane sama namesti da ovaj element bude centriran. Ovdje može da bude i, na primjer, 200 piksela auto. I da ga od gore, na primjer, pomerim za 200 piksela. Ok, zašto sad ima i dole? Hajde proverimo.
lorem, lorem 20. Evo ga. Znači ima gore i dole tu marginu od 200 piksela. Još jednom da se podsjetimo kako to izgleda. Inspect. Ok, evo ga naša sekcija. Ok, nismo njega, nego artikl. Evo ga, artikl. Vidimo ovo žuto, to nam je margina, ovo ljubičasto, to nam je padding, je li tako? I imamo ovaj H i P unutra. Evo. Šta kaže, 450 puta 100, padding 30, 2 border, pogledajte 200, 200, a ovde auto, auto. Znači možete i ovde da klikate ovako da stavite miša, da se malo igrate dok ne skontate. Ako neko ovo prvi put radi pa nije još ovaj konforan sa ovim i ne daj Bože mu nije jasno, ako je tako slobodno me cimajte. Znači, bilo koje doba dana i noći. Ako sam budan, ja ću odgovoriti. Ako nisam, odgovorit ću kasnije. A ono što je veoma često, prvi slobodan od vas koji to zna, će odgovoriti da pomogne kolegi u nevolji, što je isto super stvar. Ok, ovo je super stvar. Hajde da prođemo sad još jednu stvar. Za razliku od bordera, imamo još jednu interesantnu stvar. To će biti broj 5. Outline.html. Vidimo šta je to. Kakav sad đavolski outline. Ali CSS je takav da ima svašta nešto. H1. Outline. Ok. Hajde da stavimo ovde nekakav div. Ne siv, no div. Ok, i uzmemo neki p i stavimo lorem 100. Ok, ne ovako. Evo ga, odmah ću da opalim inspekt i da to malo stilizujem. Kažem style, border ili možda prvo background. Div uzmem, background. Gold. Evo ga. Padding 30 piksela ili može malo više 50. Padding 50 piksela. Ok. Hajde da vam stavimo i širinu i zapravo i visinu. Naprimer 600 piksela. Sa 300 piksela. Ok, i stavim line height. Line height 300 piksela. Aha, ne možemo ovde, zato što nam je to P. Ovde nam to ne igra ulogu. Tako da ću to izbaciti, ni nam to sad toliko ne bitno. Interesuje sledeća stvar. Border 10 piksela solid black. Šta nas zapravo interesuje? Da vidimo mi tu koje su dimenzije tog elementa. Aha. Kaže, kad stavimo ovo 768 puta 509. Hajde da stavim da to sve bude malo manje, da bi ovaj bolje to
ovaj videli, 200 puta 200. I smanjit ću ovde. Da bi nam računica bila lakša. Evo ga. I ovako, da zapravo mogu da namestim, da vidim šta radim. Sad vidim sve. Znači, 200, 200, kaže ovo 333 puta 379, ali ne, to je body. Šta je div? Evo ga. Kaže sad ovde 200 puta 200. Ali to je šta? Još ću malo izbaciti teksta da mi ne odskače. Da mi ne izlazi. Evo ga. Kad stavi na ove dimenzije. Evo vidite, znači to su samo dimenzije ovog elementa. Ali kad stavi na ceo element, kaže 320 puta 320. Zašto? Znači 200 plus 50 gore i dole je 300, plus 10 gore i dole je 320. Znači na sve strane je, on je zapravo kvadrat koji je 320 puta 320. Smo zapamtili cifru. A hajde sada stavimo... outline. Sad me ovo zeza, moram ga smanjiti malo. Ok, ovako. Outline. Ok, stavit ćemo 3, ne 3, stavit ćemo isto 10. 10 piksela solid red. Šta smo sad dobili? Dobili smo crveni još okvir oko elementa. Ali šta kaže? 320 puta 320. Kako sad ako sam dodao još 10? Je li može neko da mi objasni ovu nepogodu? Što je sad to tako? Ili je li zna neko zašto je to tako? I zašto je to dobro? Hajde, znate vi to. Ovde mislim na one koji, sa kojim sam ovo već više puta radio. Pa zapravo se outline ne računa u dimenzije. Za razliku od bordera koji se računa. I ako nećemo da se sve to računa, onda lepo samo stavimo na sve elemente box, sizing, border box. Znači u ovom slučaju se to ne računa. Šta nam se sad ovde skršilo sve ovo? Box, aha, zato što imamo puno ovog paddinga. Ok, imamo puno ovog paddinga i on nam je sad rasturio element. Ok, i vidite, ovaj, sada je to ok. Znači, zapravo, ono što je važno, da znamo da se padding ne, i borderi ne računaju u visinu elementa. Da vidimo sad, 400, 400. Znači, trebao bi da bude 520. Da li je 520? Nije no 400. A ako ovde ovo sklonim, je li tako? Opa, vidite da se sad proširio. Sad mi nestaje. Sad je 520, znači box sizing, border box, je magična linija koda koja će nas spašavati u mnogim nevoljama. I tu ćemo se zaustaviti. Sledeći početak časa je ove kako se zovu, pozadinske slike i treba da prođemo malo formatiranje teksta, fontova, pseudoklase, pozicioniranje, overflow, svašta nešto. Ali eto, stići ćemo. Stići ćemo. Dobar nam je tempo za sada. Pa da, ni brzo ni sporo. Ja bi to mnogo brže, ali ne vredi kako bi ja. Poenta je da oni koji nikad nisu učili, da i oni imaju vremena da pohvataju. Tako da eto, od sledeće nedelje ćemo već malo drugačije. Sledeće to leći na svoje, slabo.
Ma, Leći će imati snimke i tu sam. Znači, pojente je samo da pitate i alarmirate odmah. Ako ima neka nejasnoća, pitanje, problem. Može pitanje? Može. A zašto tekst pomera ovaj outline? Ako ima više teksta, dole će pomeriti outline. Koji tekst? Pa, recimo ovaj u okviru ovog paragrafa, Loren Ipsum. Sada ako ima... Ja sam stavio više teksta i pomerio mi je outline. Pa ne, zašto pomera? Pa zato što smo zapucali dimenzije. Zato što smo zapucali dimenzije, vidiš, to je to. Zato što taj outline se dodaje na element, nije u sklopu elementa. Znači, on se dodaje. On ne ide u ovu, kako se zove, u dimenzije. Znači, on je bukvalno outline oko tog elementa. E sad, kako rešavamo ovaj problem ovde, jel zna neko? Hajde. S ovim... Nemoj da se brukamo, mora neko da zna. Kako sad da... Overflow. Min height 400. Dobro, ok. Da vidimo. Ok, dobro rešenje. Ok, jedno od rešenja. Koje su druga rešenja? Možda auto height. Overflow height. Da. Overflow. Znači, možemo da ga ovako, vidite, on je sad presečen, a ako hoću da imam scroll, mogu da stavim scroll. I onda dobijem unutar elementa scroll. Ovo je nekad bila fora i po. Ili ne definišemo visinu, pa će biti... Pa dobro, sad u sklopu, znači sad, ok, imamo element koji ima, da, naravno, najbolje, da, Stefan je sad si rekao suštinu. Mi smo da se ograničavamo. Znači, ove stvari sa pikselima, to sad treba shvatiti uslovno. Mi ih sad stavljamo da bi imali problem neki, da bi zapravo mogli da vidimo, ali mi u praksi ne stavljamo to, mislim, je li tako? Pogotovo kada koristimo float, grid, mislim, ovaj flex i grid. Znači, zapravo nam to ne treba, ali ima situacija kad dobijemo neki element fiksne visine, to je širine. Znači, onda možemo tako da stavimo neki element, ono, na primjer, u flexu 400 piksela širine i ovaj drugi da stavimo ono flex 1 i taj drugi da popuni sav ostali prazan prostor. Ali o tome malo kasnije. Nismo sad. Sad smo na ovom CSS-u koji nam je potreban da bi mogli raditi WordPress. A pred custom teme ćemo raditi malo napredni CSS. Ovo je sad čisto da sad ne možemo uskočiti bez ovoga u WordPress. Ja se iskreno ježim toga. I ono, kad vidim da neko ne zna šta je HTML, a radi WordPress, to mi je ono kao nemam pojma. Ide na pecanje bez čizama i štapa za pecanje. To je ozbiljna hrabrost. Šta kažeš, Kizom? Eko, to je ozbiljna hrabrost. Pa vidi, to je ono, to je mučenje. Znači, kao ideš da pecaš, a ne znaš koja je ideja pecanja. Znači, treba da upecaš ribu, ali ne poneseš čizme jer je blato i štap, jer kako da upecaš ribu? A nisi ponuo ni mrežu za izlovljavanje ribe. I sad a ne znaš ni koji ti mamac treba. A brate, ne znaš ni na šta grize šara. A ni kako se veže udica. Ljudi, eto, mi zezamo se, ali smo nekako objasnili za one koji možda nemaju ovaj afinitet, a na ovom su kursu, interesu ih strogo WordPress. Znači, ovo je odgovor na sva ta pitanja. Sve što radimo u WordPressu je isto ovo, samo malo drugačije. Dočekat će ih negdje. Da, bukvalno to. Ovo je teme, je li tako slabo? Da. Da, ko ne plati nam ostaje, tako platit će nas YouTube. Generalno se bavite webom, čak i pisanjem, ovo je korisno da znate. Eto, to je to, ljudi. Vidimo se sledećeg časa, ujutru šaljem novi projekat i tako, idemo dalje. Budite mi. Hvala, lepo. Ok, lako noć svima. Ćao. Pozdrav. Ćao.